подружилась. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Družimo se na televiziji SE, a sa nama je danas pijanistkinja Mina Ruše Krajinović. Kako si, gde si i šta radiš? I pre svega dobro nam došla u naš studio. Hvala, bolje vas našla. Pa uvek nešto radim. Evo, sad, danas se zabavljam ceo dan ovde sa vama. A inače, radim na raznoraznim nekim projektima, na svojim koncertima, nastupima, aranžmanima, trenutno filmske muzike, to je u ovom trenutku, ali uvek nešto novo kod mene. A ta filmska muzika, to je neka nova fora, na što se novo pojavilo, ili si već u tome? To sam ja izmislila. To si ti izmislila? Da. Kako dođeš do toga da izmisliš to? Pa, evo, stvarno, u stvari ja pravim svoje aranžmane filmske muzike na već, eto, postojeće pesme, ja to prevedem u klavirsko delo. I to zvuči ledilo, ludilo, ledilo. Ajde da uputimo publiku. Kako upadaš u taj svijet muzike, da kažemo, odakle klavir, što nije neki drugi instrument i kada je to krenulo sve? Od kad znam za sebe. Ja sam uvek znala da, mislim da nije bio nijedan trenutak u mom životu kada nisam želela da se bavim muzikom. Zapravo sam prvo naučila da pevam, pa onda da pričam. Bila je Bajagina pesma Plavimo i Safiru i moja prva reč je ajde. Pa onda Plavimo i Safiru. A onda je posle bilo sve mama, tata i tako. Redom već kako je trebalo. I uvek je sve išlo kroz pesmu. Dečji hor Kolibri i tako. Onda smo došli do Balaševića. Moji su obožavali Balaševića. Uvek i dan danas ga vole. Išli smo na koncerte. Ja sam 94. godine na koncertu u Sava centru primetila Aleksandra Dujina, Balaševićevog pijanistu, i poludela sam za klavirom. I tada sam znala da je to to. Ja sam se mojima na glavu popela da me upišu u muzičku školu i da sviram baš klavir. U muzičkoj školi na prijemnom ispitu su mi rekli da imam odličan sluh i da bi možda trebalo da sviram violinu. Međutim, ne, ja sam se držala klavira, baš sam htjela klavir i to je tako bilo i nikada nisam zažalila. A jesi probala neki drugi instrument? Ukulele. Ukulele, onaj mali. Da, ali naučila sam nekoliko pesmica, to mi je bilo čisto pošto ja obožavam more i mnogo vremena provodim na moru tokom leta. I onda kao ajde nešto da ponesem, nosim svoje klavijature. Ne mogu pijano na klavijem da ponesem. Nosim klavijature, ali kao eto i nešto za plažu. Ukulele možeš da nosiš na plažu. I završilo se tako što sam ja vežbala i ukulele. Ja sam inače neko ko svaki dan vežba klavir. Jako sam tu odgovorna. I onda sam isto tako prenela tu svoju odgovornost i na ukulele. I to me opterećivalo mnogo. Previše odgovornosti za moj ukus, tako da sam prestala da sviram ukulele, jer kad god sam vežbala, grizla me savest što umjesto da vežbam klavir, ja vežbam ukulele. I tako da se završilo na eto, nekoliko pesama sa 4 akorda i to je to. I sad kad bi ga uzela, znala bi malo? Mislim da ne. To je bilo za vreme korone. Mislim, što se mene tiče, korona je gotova, ne znam ili jeste zvanično, ali... Tako i ukulele gotovo. Da. Završeno se korona, završeno se. Da. A kako ti komšije podnose kada ti sedneš da štrebaš? Imam predivne komšije, stvarno. Ili misliš da imaš predivne? Ne, zaista imam predivne komšije. Nikad se niko nije pobunio. I da stvar bude još gora ili bolja, ja sviram ceo život, moja sestra svira ceo život i brat se nekad, on je mašinac, nije muzičar, ali je svirao za svoju dušu električnu gitaru. To ste sve kući svirali? To smo sve svirali u kući i pošto sam ja vežbala manijakalno, prosto to je bilo strašno tokom srednje škole i studija, ne zato što me neko terao, nego sam prosto ja tako voljela. U jednoj sobi ja lepo sviram svojih 9 sati dnevno, u svojoj sobi drugoj moja sestra svira isto svojih 9 sati dnevno, a u svojoj sobi brat svira još na zvučenje tu svoju heavy metal muziku. Mislim da se stvarno nikad za sve ove godine niko nije pobunio. Sestra je sada počela da se bavi i operom, tako da
imamo još jednog muzičkog gosta, da kažem, što se tiče žanrova i načina bavljenja muzikom, i to, eto, ni to ne smeta, niko se ništa nije bunio. E sad, ja sam jako fina komšinica. 9 sati, dobro, ali nikada posle 10 uveče. Ako sviram posle 10 uveče, sviram na klavinovi sa slušalicama i to stvarno... Klavišta? E, klavinova, to je kao električni klavir, koji, ne klavijature, na klavijaturama ne mogu da vežbam, to mi je više za svirke, za pop muziku, kojom smo se isto bavile, sestre i ja, i toga je bilo. A klavinova je električni klavir na kome zapravo i može da se vežba ovako, ozbiljnija muzika. Isto izgleda kao klavir? Izgleda isto kao pijanino, kao onaj zidni klavir, da. Družimo se. Ima razlike između pijanina i klavira? Da. Mislim, sve je oblika. Različito. Sve je različito. Ja imam 4 klavira u kući. Ste ih stavili? Pa, još i jedan u planu. Ali, mislim, to možda zvuči tebi sada čudno ovde, kao da sam neki kolekcionar klavira, ali nisam i nije čudno, nego mi svaki stvarno treba. Taj pijanino koji je moj prvi klavir, to je moj prvi klavir. Ali dobro, ne zuzimo on mesta i ga staviš da će... Da, on je onako uz zid stoji. Onda je taj polukoncertni klavir koji već nije baš u najsjajnijem stanju, već smo ga kupili polovnog, a sada je prošlo mnogo godina i mnogo vežbanja i vežbanja na njemu, tako da štimuje se, ponekad sređuje se, brzo ponovo popusti, tako da i on nije baš u najidealnijem stanju. Onda imam klavijature Yamahine koje sam baš dobila od Aleksandra Duina Balaševićevog pijaniste i na njima sam mnogo svirki sa sestrom uradila i ovde i u inostranstvu. Nas dve smo mnogo putovala i svirale kao pop rock band u jednoj fazi života. Koji se zvao kako? Black and White, zato što... Vratit ću se na staru temu, ako ne zaboravim. Zato što smo sestre i ja potpuno iste fizički, samo što je ona svetla, ima svetao ten, zelene oči, plavu kosu, a ja ovako. I onda smo prosto, i obe i sviramo i pevamo, to je tada smo svirale i pevale, i onda smo, eto tako, u skladu sa fizičkim izgledom, u stvari je i bend dobio naziv. I eto, te klavijature su svoj životni vek završile tu, odradile. Da, sada služe više kao putni instrument ako se negde ide, da ne ostanem baš skroz bez dirki pod prstima. I na kraju sam i pridružila svim tim klavirima i još jednu tu klavinovu, belu, na kojoj vežbam najviše trenutno i po potrebi noću. I šta sad još, taj peti, šta je peti? Peti je pravi klavir koji želim, zato što klavinova nema isti osjećaj pod prstima, u stvari to je bilo tvoje pitanje, drugačiji osjećaj pod prstima. Pravi osjećaj pod prstima je na polukoncertnom ili koncertnom lepom klaviru. Ništa električno, ništa novo, moderno, nego onako baš jedan pravi klavir, samo koji nije istrošen kao moj. Tvoj, da. Koji je izmučen, istrošen i raštimona. Što se otvaraju onako? Šta je to, zbog zvuka ili? Pa kada spustiš poklopac, slabije se čuje, to ostaje sve, ceo taj zvuk ostaje u kutiji. Kada podigneš malo, čuje se više, kada podigneš skroz, to je. Ja sam mislio to tako samo kao ukras nešto, mada sam razmišljao da je moguće da je. Ali i vizualno, eto, i to različito je. Meni lepše izgleda onako stvarno kad se lepo otvori, ali nije zbog toga, više zbog zvuka. Da bude otvoreniji, prigušeniji kad se spusti i poklopac. Družimo se. Šta je bilo sa pop rock grupom? Kako ste krenuli i što ste stali? Pa... Nismo se posvađale, hoćeš neki detalj prljavi, nema svađe, nas dve smo i dalje najbliže na svetu, moja sestra Ema i ja, nego je stvar u tome što, kad je krenula korona, ja sam počela da se pitam šta u stvari ja najviše volim da radim, svirki nije bilo svakako, i... ostala sam sama sa sobom i sa puno slobodnog vremena
Ja inače radim u muzičkoj školi kao profesor i tu smo prešli na online nastavu, tako da tu je stvarno bilo mnogo slobodnog vremena, bez svirki, i ja sam imala izbor da stvarno radim ono što meni najviše prija. Onda sam se prisetila da meni u stvari najviše prija moja solo karijera, solo izvođenje na klaviru, da me svirke ne ispunjavaju svakako na pravi način. Volim, bilo nam je divno, moje sestre i ja se slažemo stvarno, ne znam sestre koje su toliko bliske kao nas dve. I to je bilo sve zanimljivo u jednoj fazi života. Mi smo mnogo putovale, nastupale, to je bilo i druženje, i zabava, i rad, muzika, ali to je nešto što ima svoj poklopac, nema dalje. Radiš svirke i nema napretka od jednog trenutka kada ti već ideš, putuješ i radiš svirke. Ne vidim šta može, koji je sljedeći stupanj odatle. Radiš svirke, tuđe pesme, obrađuješ i sviraš u hotelima, restoranima u Srbiji i napolju, ali nisam vidjela neku perspektivu za sebe koja bi mene stvarno zadovoljila na pravi način. Možda te ne bi zadovoljila, ali ima. Dalje ti ide single, pa ide drugi single, pa album grupe, pa bla bla. Ali ja nisam pevačica, pre svega. Pa dobro, sestra jeste. Pa, ko je pevao u toj grupi? Obe smo pevale, ali ja se nikad nisam osjećala kao pevačica. Naprotiv, uvek mi je bilo malo neprijetno. Iako ja za svoju dušu volim da pevam, ja stalno pevam, ali za svoju dušu. A ovako, da mi to bude posao, nije to, niti sam se ja školovala za to, niti se osjećam komotno da nastupam pred ljudima koji, ja sam uvek imala osjećaj da me onako gledaju i da razmišljaju, ona nije pevačica, kao uzmi, sedi, sviraj, ne znam šta. I onda bih ja sela i svirala, ali to što sviram je toliko skromno u odnosu na ono što ja zapravo mogu da sviram i u što sam uložila celu sebe nekada, a svela sam na par akorada, eto, na tim svirkama. I onda sam, zato se za vreme korone, kada je to sve počelo, ja sam počela da se vraćam. Mislim, nije to bila ogromna pauza uopšte. Kako si se vraćala? Ti si se samo okrenula i tu je bio. Jeste, on je jedini koji nikada nije otišao. Stvari sve mi je bila pored njega, samo si bila okrenuta klavijaturama, a on je bio iza. Tako je, da. Velika razlika između klavijaturiste i pijaniste za mene. Potpuno dva različita sveta i svaka čast svima. Ja se stvarno divim nekome ko zna i ovo da radi na pravi način, ali to nisam ja. I za mene je to onako dosta oskudno za mene. Ja volim tu klasičnu muziku, pre svega ja iz tog sveta dolazim, klasične muzike gde sam ja na neki način se i navukla na to da ja vežbam kao manijak. Meni je to postala potreba. Ne samo da završim to delo, nego mi je postala potreba samo vežbanje klavira. Ali kada se gleda tvoje neke snimci sviranja na YouTube, nije to baš samo da je klasika, daš mu ti neku brzinu, daš mu snimu. Dobro, dobro, to je sad, sad sam ja odlučila da malo začinim celu tu priču. Nije to samo klasika, bila je klasika, nisam ja skroz ni u tim vodama više. Šta je bilo, bilo je predivno, isto mnogo se putovalo, nastupalo, takmičilo, to je jedan život koji mogu da objasnim samo nekome koji je kroz to isto prošao. Ja sam cela bila u tome, kao dete, kao devojka. Nije tu bilo ni izlazaka, ni nešto pretjerano druženja. Potpuno jedno drugačije detinjstvo i drugačija mladost. I nisam žalila ništa. Evo i da vratim sve ponovo iz početka. Sve bih potpuno isto. Da me neko pita da li treba tim putem, ja bih uvek rekla, ako baš moraš. Ako takva situacija, kao što je kod mene bila, da, obavezno, ništa drugo, i nemoj da ideš u pop vode i ovo ostalo, ne moraš da skrećeš u svaku ulicu i da se oprobavaš svuda, ali od toga nikako ne treba da se odustane, ako osjećaš toliku želju za tim. Pa dobro, ti sad po svakog godina nemaš da odustaneš, tu ti se odustanem, da. E pa jeste, ja osjećam klavir kao ekstenziju mene. Ja kad čujem da neko kaže klavir, ja se okrećem
nećem da... ne, ozbiljno. Ozbiljno je tako. Družimo se. Da se ne baviš klavirom, sad iz ove perspektive, čime bi se u životu bavila? Pa definitivno neka umetnost. Svakako umetnost. Volim ples. Mnogo volim da plešem. Ja sam neko vreme kratko plesala, nikad se nisam sad ozbiljno bavila plesom, nego meni to onako lepa jedna razbibriga, oslobađanje neke moje energije i stvarno, eto, to mi se sviđa. Sve te neke neisplative profesije, ples, to je za... Sve te neisplative. Pa da, to sam ja. Od čega ćeš da živiš, ano? Pa... Od ljubavi prema tom poslu. Pa, da, eto, da, ne, na, dobro, na kraju, ovaj, dobro sve to ispadne, na kraju ja ukomponujem ovaj sebi, da ne budem beskućnik. A kako je tekla tvoja takmičarska, taj da kažemo takmičarski deo po pitanju klavira? Kada počinje ta prva takmičenja? Kada... Od prve godine niže muzičke škole u mom slučaju. Ja sam odmah ušla u taj svet takmičenja i inače imam strašno izražen takmičarski duh. Ja nisam nikakvu sportskog duha, ali povremeno krenem u teretanu, odlučim, je sad je dosta, Mina, ideš u teretanu i onda primetim kod sebe jednu ovaj osobinu, a to je da se sa potpuno random osobama pored mene na traci ja takmičim ko će duže, brže. I sa trake ne silazim dok osoba koja god pored mene ne siđe prva sa trake, recimo. Ove, ali dobro, to me, ove, to su me takmičenja odgajila. Ne znam da li bih bila ovakva da je moj život bio drugačiji, ali u svakom slučaju veliki pogon mi je takmičenje. Takmičenje, iako ne mislim da je to pozitivno. Možda zvuči kao da se hvalim, ali... Ali ti se baviš takvom profesijom da u stvari to može i treba da bude... Takmičenje. Pa da, da bude tako postavljeno. Pa ne znam, znaš, nije to sport. U sportu imaš konkretno, ti se takmičiš oko nekih određenih broja bodova, koševa, golova, šta god, oko broja, ko će više da dostigne. U muzici šta ti imaš da... Gde je to merilo? Ko je više dostigao, sa kim se mi tačno takmičimo, ali sad a takmičenja postoje. Ja ne znam tačno da objasnim zbog čega se ja takmičim, to je prosto sada već u meni. Dobro, sad već i više i ne idem na ta takmičenja. Ja mislim da sam trenutno sama na ovoj sceni i ne znam ko još radi, evo, u Srbiji to što radim ja i zapravo nemam s kim da se takmičim. Evo, malo pre me tvoja koleginica pitala ko ti je sa naše strane estrade omiljena pijanistkinja. Mina. Krajinović. Ne znam, mislim, ko bi bio drugi. Ja radim tačno to što je meni najlepše. Ne znam ko radi. Ima mnogo klasičnih pijanista koji su možda i bolji od mene u klasičnoj muzici. Ranije, ne baš toliko. Sada, verovatno, da. Kada sam jednom izašla iz štosa, pa sam napravila pauzu u vežbanju od 9 sati i radila neke druge stvari. Ali ovo što ja radim, ne znam da neko radi baš sa klavirom. Rade sa čelom. Kao, na primjer, ko? Tu čelo si, veti, da. Stjepan Hauser, koji je meni velika motivacija, inspiracija i ove... Nekad mu ukradim ideju za nešto. Oni su nenormalni. Oni su nenormalni. Ali su se razdvojili koliko su... Jeste li? Evo sad su se za ovu turneju poslednju vratili, a ja bila na koncertu. I uživala sam stvarno. Družimo se. Kada ovako malo vratiš film unazad, pa kada si usvajala te neke priznanja ili kako god, kada si takmičila protiv nekoga ili protiv sebe, ne znam, kakav ti osjećaj tada bio? Sada ti iz ove perspektive imaš malo drugačije viđenje, ali kako tada kada tada si se osjećala? Takmičala, da li mi je bilo... Ja nisam razmišljala ni o čemu, ja sam razmišljala samo o tome šta je ispred mene i da za to treba biti najbolji. I bila sam. I onda dobiješ nagradu ili idem priznanje dalje. I ti kao, aha, dobro, aha, dobro, to je bilo vrištanje od sreće, to je to, to je iščekivanje do kasnih sati, dok čekamo rezultate, to je cela porodica, familija uključena. Ja sam imala profesorku koja je još živa i u nižoj srednjoj školi, koja je bila potpuno luda, isto kao i mi svi, cela njena klasa i...
ona je živjela za to i mi smo zajedno sa njom živjeli za to. Ja ne mogu da zaboravim naše časove koji nisu izgledali kao regularni časovi u ostalim klasama. Ti dođeš, imaš svojih 45 minuta, ideš kući, povežbaš, ne znam, pola sata, sat, kako god. Ne, kod nje je bilo da ti dođeš kod nje u 10 ujutru, ona te čuje tvoj program, iz rešeta, ne iz rešeta, pohvali šta god ili ti kaže ti nisi za ovde, ti si za konzervatorijum u Moskvi, ti si za ovo, ti si za ono, ti si za neki veliki, ono, mislim, kažem taj konzervatorijum jer je ono, možda najprestižniji za pijaniste i u svakom slučaju bude ili jedno ili drugo, ili si fenomenalan ili si totalno nisi, nemoj više da se baviš muzikom. Tako malo imala oštro, drastičnije reakcije. I onda odradimo čas, ona me pošalje u drugu učionicu, pozove drugog učenika, drugi učenik isto odradi svoj čas i tako cela klasa njena se izređa, e onda zove mene da se vratim, da čuje šta sam navežbala. I tako cele dane, svaki dan. I njena klasa je zaista bila najbolja. Pored nje je bila još jedna profesorka u Srbiji koja je isto na taj način funkcionisala i mislim da su se zapravo njih dve takmičile između sebe. Da. Preko nas. Mi smo bili kao konji za trku, ali nikad se ja nisam osjećala kao konj za trku, ja sam bila srećna. Ja sam stvarno, meni je nešto što me najviše radovalo bilo baš to. Eto, ti koncerti, ta takmičenja, ti nastupi, pa haljine za nastupe, pa biranje haljina za nastupa, pa frizure, pa taj backstage koji smo mi zvali uvek šok soba, zato što kao tamo imamo tremu, ali bez treme uopšte nikad nije bilo to to. Ja sam obožavala svoju tremu. Tako da onako, malo kad pričam, delo je malo kao da nismo baš iz najnormalnijeg sveta, kao ono Harry Potter, Hogwarts. Nije, čudaci. To deluje možda nekome, a nekom koji priča sa takvim ljudima ne deluje. Pričao sam sa kolegom tvojom koji se bavi harmonikom. On je isto taj sistem. Taj kolega je išao isto sa mnom u istu školu i išli smo zajedno na takmičenja, tako da. Družimo se. Kako ljudi danas u Srbiji gledaju iz svoje perspektive na pijaniste? I na klavir. Kako oni to doživljavaju? Kao na jako lep ukras. Kao na jako lep ukras, to? Da. Što? Pa šta treba da se osvesti kod ljudi? Kada se radi o baš klasičnoj muzici. Da, što onda. Evo, mogu da ispričam jednu situaciju koja govori možda više nego da ja sad dajem definiciju toga. Svirala sam u jednom hotelu, jako poznatom, velikom, i klasičnu muziku, kako su me već uputili da tako treba, da je to zahtev. To je bilo ranije kad sam svirala u hotelima. I naravno, svako ko prođe, snimi za Instagram. Svako. Zaustavi se i snimi. I ode. I ima... Kako lepih 15 sekundi. Predivnih 15 sekundi, da. Da se prikaže da eto je poštovalac klasične muzike. Ili evo jao klavir, kao kultura. Mnogo lepo, ali malo ljudi koji se baš u to danas udubljuju, osim onih koji su baš klasičarski orijentisani, oni idu na Kolarac na koncerte i... I to je isto jedna tuga živa, zato što uglavnom koncerti na Kolarcu, osim ako ne dolazi sad neko baš veliko ime, to su koncerti koji su otvorenog tipa. Ti izvođači nemaju puno od toga, osim lične satisfakcije. Mislim, ne bi trebalo da bude tako, ali... Eto, valjda vremena se menjaju i mi negde moramo da idemo u skladu sa vremenom. Ja mislim da za sebe da nisam napravila kompromis, nije ovo kompromis, ovo je baš ono što se meni sviđa. Za one nastupe pop rock muzike to je bio neki recimo kompromis. Pa dobro, malo da se... Pa dobro, prvica. I kompromis i zabava i svašta nešto zajedno, druženje i posao, ali i kompromis. Ovo sada što radim nije nikako kompromis, to je baš... prava stvar za mene. Ja nisam potpuno klasičan muzičar i... Da, i još sa matricama u pozadini, pa i radim te neke, eto, filmske aranžmane. To je neka kao modernija verzija, ali
i dalje uložim isto jednako sebe kao nekada i ja to volim. Ne volim da radim stvari čisto, eto, idem da skinem ovu pesmu, štiklirala sam, odradila sam, odšljakala sam ovo. Ne, ja ne mogu tako da radim muziku, ja stvarno muzici želim da se dam potpuno, ne šljakam. Nego... Dok je ne sažvaćeš 300.000 puta, da, ne staješ. Da, ja volim da volim izazov u muzici i da nešto traži kompozicija ili neki zadatak od mene da radim što više na tome. Ja volim kada sam vežbala ceo dan i shvatim da nisam još navežbala i onda moram da stavim te slušalice. A koje ti je mesto gde si svirala, koncert, event, kako god da ga nazovemo, koji ti je ono, da danas ga se sećaš, ono, čisto? Ne kroz maglu, nego ga se sećaš ko da ti juče bilo. Mnogih se sećam ko da su juče bili. A pa mora da postoji neki ali, koji da, je da, top. Evo, pa, evo kad kažeš koje mesto, meni glava odmah birala Miljano sama. Možda sam spomenula, više ne znam šta sam ispričala. živela sam... družimo. Ne zazati. Ja sam živela u Španiji na Palma de Majorci. Aha. I tamo sam predavala klavir. To je bilo pre mnogo godina, pre u stvari 11. Kad sam završila master studije ovde, otišla sam u Španiju. Otišla sam tako što sam tokom master studija bila na takmičenju na Palmi, od koga zapravo nisam očekivala ništa. Išla sam da bih spremila veliki program i da bih otišla u Španiju i tamo odsvirala, jer što da ne. Išla sam stalno na takmičenja, pa eto i to mi je iskrsno. Moja profesorka nije očekivala isto baš ništa, jer je takmičenje bilo veliko, učesnici su bili mnogo stariji od mene, sistem nagrađivanja je funkcionisao tako da je samo jedna prva, jedna druga, jedna treća, nije onako po bodovima, pa kao svi ste pobedili, nego je ovi stvarno... Nego stvarno da, kao drugi treći. Da. I ja sam na tom takmičenju prošla sve etape, prvu etapu, drugu etapu, treću etapu i na kraju toj trećoj etapi osvojila drugu nagradu, što je potpuno bilo, ja sam očekivala da odmah ispadnem. Oni su svi već mnogo stariji od mene, imaju 30-ak i nešto godina, ja imam 20 u tom trenutku. Tako da samo sam išla da prosviram i da radi novog iskustva. Međutim, eto, vratila sam se sa ogromnom jednom nagradom i upoznala članove žirija na tom takmičenju. Jedan od članova žirija je bio naš čovek, doduše Makedonac, ali naši meni je to sve isto, mislim naši smo. Sad smo komentarisali moj nastup, moju svirku. Ja njemu kažem da je meni najveća želja da ja živim u Španiji. Aha, kao pa dobro, ja imam ovde školu u Španiji, ja ovde držim školu. I ja se oduševim, ja to već doživim kao neki znak, jer zašto bih ja nepoznatoj osobi rekla meni je želja da živim ovde, a volim da pratim te neke znakove. Pored puta. Da, pored puta. I on mi kaže, pa dobro, koja si ti godina na fakultetu, završavaš, šta radiš? Ja kažem, evo, završavam sada, za mesec dana, završavam master studij, jel znaš španski? Ja rekao, znam. Nisam znala, slagala sam, ali sam znala iz možda eto serija. Da, iz muzika, da, to znamo, da, ali eto, prvo što sam uradila kad sam se vratila u Srbiju. Časovi. Cervantes, španski, ubrzan kurs i onda sam otišla u Španiju i tamo sam radila godinu dana. Zašto sam ovo pričala? Zbog tog takmičenja, u stvari. Koje mi je ostavilo ogroman utisak. Jeste da nisam očekivala ništa, kao na nekoj površini, ali ja u stvari ne idem kad stvarno ne očekujem ništa, jer što bih to radila sebi. Ne idem ja da odsviram program, idem da se takmičim i eventualno da pobedim. I to je jedini put kada si išla samo da odsviraš i ajde da bi imaš neko novo iskustvo i eto, drugo mesto. Da, mislim, ja imam nebrojeno
prvih nagrada sa svih takmičenja širom sveta. Ali tada si išla sa ciljem da se takmičiš. Da. To, i onda mi ta druga nagrada znači mnogo više od mnogih prvih koje sam na velikim takmičenjima dobijala. Ja sam osvojila i prvu nagradu na Chopinovom takmičenju u Rimu, u Torinu isto tako, u Parizu, Nikole Rubinštejn. Imam stvarno, a da ne pričam o takmičenjima ovde u zemlji, u regionu, ali ova druga nagrada mi je stvarno posebno značila. Tad sam išla sa sestrom koja isto u svojoj kategoriji osvojila drugu nagradu. Isto tako. Znači, izdominirale ste. Izdominirale smo. Ona je mlađa od mene 6 godina, pa je i bila u mlađoj kategoriji, ali eto, obe smo prošle bolje nego kako smo se nadali dobro smo se nadali. Družimo se. A kako Španci gledaju na ovaj klavir? Mislim, ovde smo sada nekako protrčali, svesni smo toga kako oni su ipak malo... Na Palma de Mallorca, gde sam ja bila, odlično, opušteno, ja sam bila njima tamo glavna zvezda programa, mislili su da sam neki vanzemaljac kako sviram, ovde se nisam tako osjećala, ovde sam se osjećala kao da moram još mnogo da se potrudim ako nešto hoću. Ne kažem da je tako... Koliko još mnogo, čoveče? Ja nikad sviraš ne osjećam... Dugo? Da. Razbijaš kako Hvala. Sviraš, nagrade su pokazale da. To i žiri koji se u to razume i šta onda još, kome, kako? Nikad meni nije dobro. Meni stvarno, ja u dubini duše uvek mislim, jo, moram da vežbam. Dobro, opet kažem, to je lepo, ali neko, dobro, to je ovde tako, nego da Španija, to sam da. Te pitao, oni su... Nekako... Oni su jako opušteni, razigrani na ostrvu, drugačije. Ja nikad nisam živjela u gradu u Španiji, ali na ostrvu je izgledalo tako. Oni imaju svoje sjeste, odmaraju se posle podne, tada ništa ne radi. I onda samo ti... Ne, onda se ja odmaram. Jer kad je već tako, pa ja sam za godinu dana tamo naučila taj način života. Tada se dosta toga promenilo. Ja se posle toga više nikada stvarno nisam skroz vratila klasici. Vratila sam se sada vežbanju klasike pre mesec dana. Sam imala koncert u Ruskom domu i svirala Rahmanjinova, Čajkovskog, ta klasična neka dela. Volim da sviram Baha jako, zato što mi onako očisti misli. Ali ne sviram javno, sad bih imala tremu veliku da sviram javno Baha, ne bih se usudila, nekako mi je... S toliko godina iskustva ne bih se usudila. Nisam dugo. Zato što ga nisi dugo. Nisam dugo. A ne može to da se zaboravi, koliko si ga ti trenirala, to ne može da se to u kosti ušlo i to ti kada spavaš, imam osjećaj ti ovako. Možda bih se vratila, ali trebalo bi mi vremena, ja sad radim nešto drugo. Evo ovo, tu neku, te svoje aranžmane, evergreen muzike, filmske, pa onda pokušavam i da ukombinujem neka klasična dela sa evergreen muzikom i sa tim filmovima. Evo, baš sam nedavno pravila aranžman 12. mađarska rapsodija od Franca Lista i... Što ja kao razumem se, kao mlatim glavom kao razumem o čemu. Pa dobro, mađarske rapsodije. Dobro. Ima i Balašević u svojoj pesmi, kaže srce malo jače bije kad se setim nje, a listove rapsodije bude stare sne. Ja sam svirala ih nekoliko, 12 sam najviše volela i sad sam uzela to da spojim listovu mađarsku rapsodiju sa jednom od mojih omiljenih pesama, to je Wonderful Tonight od Erika Claptona. Sviram to, pa onda pređem na mađarsku rapsodiju, to je jedan deo mađarske rapsodije i na kraju završim sa Those were the days, my friend. Those were the days, my friend. I tako. Družimo se. Kažeš da si na Palmi počela da odmaraš. Da. A pre toga si živjela u sistemu 9 sati dnevno sviranje. Da. Šta radiš ti u slobodno vreme kada odmaraš? Šetam. Sem što sviraš. Šetam, puno šetam. Pa sad i tu se malo razbila granica između odmora i obaveze. Ja šetam zbog sređivanja misli, da bih čula neke pesme, da bih neke ideje nove napravila, jer ne mogu da smišljam ideje dok sedim. Ja dok sedim mogu da vežbam, ali ideje mi padaju na pamet najviše dok šetam. Ali dobro, te ulice Beograda su
svašta čula od mene, stvarno, mojih uspona, padova, emotivnih, poslovnih, prijateljskih, ovakvih, onakvih. Tako da, eto, to je definitivno to što prvo radim u slobodno vreme. Kada vidim da imam sat vremena slobodno, pa dobro, za sat vremena ne mogu da odem da popijem kafu sa nekim. Nije mi dovoljno sat vremena, ali mogu da prošetam. I onda uglavnom bude šetnja. I koliko kilometra dnevno? Pa ovo sad možda će zvučati čudno u skladu sa svim što sam pričala do sad. Pa 15 do 20 kilometara. Koliko? 15 do 20. Pa kako? Ko ipak ti imaš slobodnog vremena. Kaj, stvari tih 15-20 kilometara ti to računaš da vežbaš u glavi i onda dođeš kao sat vremena odve. Znači sam, koliko 15-20 kilometara, znaš koliko to vremena? Pazi, 15 kilometara je 20.000 koraka, a nekad napravim i 20. Ja ujutru kad se probudim, popijem svoju kafu i onda odam da se šetam i tu smislim sve kao šta ću da radim, kad ću da radim. Onda se vratim i vežbam klavir, pa onda posle odam u još jednu šetnju. A druga stvar je što meni je potrebna ta fizička neka aktivnost, jer stalno mislim da ću da se ugojim i ugojim se, stvarno. A ne volim teretane, ne volim taj vid treninga, odem nekad, krenem, ali šetnja mi prija psihofizički i ples. A šta ti se desi da kreneš pa da odustaneš? Ne, zato što mrzim. Zato što sam ja... mrzim. Kako sam to iz srca rekla, mrzim. Ja sam dosta čovjek krajnosti i... Evo, samo prezime. Nešto ti je slično sa prezime. Samo prezime, kažem. I kada krenem u teretanu, ja ne umem da treniram 3 puta nedeljno ili 4 puta nedeljno. Što? Ne mogu, ja moram da idem svaki dan. I kad sam najumornija, ja idem u teretanu. Pokupujem se tu. Dobro, već sam mislio da ne možeš 3 zato što... Kao ne ideš, ti kada kreneš, kreneš. Kad krenem, ja krenem i to je strašno. Pa to nije lažno. Ali to je previše. To je previše, ja to radim protiv svoje volje i onda kada mi nešto iskrsne, da jedan dan ne mogu ili 2 dana ne mogu, uglavnom traje tako po 2-3 meseca da ja ozbiljno idem u teretanu. I onda mi nešto iskrsne, ne idem 2 dana, onda se to produži na 3-4, onda mako će da se vraća u teretanu, onako ne volim to. Ja mislim da su 3 dana dovoljno da te pusti. Da, jest. Ako si tako, da kažemo, po periodima kada treniraš. To, da. Tako da, da. Danas mi je 3. dan. Eto, da. A sada kada pričamo već na tu temu tog treninga, šetnje, je bilo nekih sportova pored klavira? Ne. Zašto kažem sport pored klavira? Zato što su tebi ruke istrenirane, tebi su prsti prejaki. Pa ne, nego ne volim. Ja volim da gledam, volim košarku. Volim da gledam košarku i volim košarkaše. A volim, u stvari volim košarkaše zato što... generalno volim ljude koji su jako strastveni za svoj posao. I koji kad ti pričaju o nečemu, ti stvarno vidiš da ta osoba živi taj posao. Možda bude i bejsbol, možda bude pikado. Možda da, ali... Ali to nisu ti sportovi. Ali ja nekako najviše osetim da je to tako u košarci. Tako da, eto, košarku pratim, tenis kad igra Nole. Ko ti je omiljeni košarkaš? Jao, ima mnogo koje sam volela. Dobro, u Michaela Jordana sam bila zaljubljena kao dete, kad sam odgledala Space Jam sa crtićima. Volela sam mnogo Bodirogu svojevremeno, Marka Jarića jako volim, Teodosića obožavam. Mislim, volim ih, sve ih volim. Stvarno, volim košarkaša, volim košarku kao sport. Mnogo mi lepo izgleda. I onda se u to uživim. I to je jedini sport, ako ne računam sad ove umetničke, ne znam, umetničko klizanje i to. To je drugo. Ali ovi kao sportovi, nešto me, nažalost, ja to vidim kao neki svoj nedostatak, jer ja ne umem to da, ne umem to da volim na pravi način. Kao sa hranom, recimo, ti kao dete, koje dete voli masline, a posle zavoliš masline jer naučiš da voliš taj neki ukus. Družimo se. A kažeš kao da ne konzumiraš neke sportiće, a, na primjer, džuskaš. Mislim, džuskaš za sad i džuskaš i to ti opet nekak pinost. Ispregledalo, da. Ali to je sve za moje psihička stanje. I šta, koja varijanta? To je... Donesem ogledalo u svoju spavaću sobu jer nemam veliko... Kako to izgleda? Da, samo... Šta radiš? Čekaj, pusti me.
Idem da kuliram. Pa da. I pustim na onaj svoj zvučnik neku muziku koja mi u tom momentu odgovara, raspoloženju. Zavisi, može to da bude stvarno neka španska muzika koja je najviše prisutna, a može da bude i nešto tipa Bon Jovi, It's My Life, ako sam u tom nekom gasu, i onda je to potpuno drugi način igranja ispred ogledala, onda ogledalo ne služi puno svoje svrsi, nego eto, čisto tu tako stoji, jer sam ja možda očekivala da ću se gledati, a ovo više u španske. Jel si gledala one džuska filmove i to, pa jer ti je to na primjer bilo zanimljivo, ti džuska filmovi kao što su Step Up i tako dalje? Pa gledala sam, ali nije mi neki utisak to ostavilo. Ja volim Titanic. Primjer, ja volim tužne filmove. Tužne? Pa mislim, recimo, tužne. Volim drame i volim ljubavne filmove i to me odgajalo i onda sam tako večito u oblacima i u svojim ljubavima. Nikad tu kod mene nešto normalno i nije bilo, niti će verovatno biti, mada kao priželjkom, ali kažu mi ti kao tražiš stalno mira, izgleda da te radi haos. Ali to mi je od filmova. Titanic, to ti je to jedan od omiljenih filmova? To mi je omiljenih. I je uvek kada ga gledaš plačeš, pošto svi ljudi koji... Plačem svaki put. Plačem, nekad i ne mogu da odgledam do kraja od stresa. Pa kako možeš na istu sada se stresaš hiljom puta? Razumem za hranu. Za hranu razumem, kada je nešto lepo pa možeš hiljom puta. A već kada treći put odgledam film, ne radi me na taj način. Knjiga je druga stvar. Knjiga kako rasteš. Pa što druga, isto je kao film. Isto je. Mislim, ne znam. Doduše, ne baš svi filmovi. Ali i kada si imala 10 godina i kada imaš 20 i 30, Leonardo, isto tone. Kada sam imala 10 godina, u stvari 11 sam imala kada je Titanic izašao i tad sam gledala u bioskopu i tad sam bila zaljubljena u njega i tad je to bilo. A sad više nisam... Znam, ajte da mu pomognemo da izađe se vade. Ja, imala sam njegov poster pored kreveta i mislila sam da spava on tu sa mnom, zato što je poster tu. Onda svi su imali postere. Onda sam se jednom naljutila na njega, imala sam neku kao sliku, šta je to bilo, kako se zove ona, bože, razglednica kao koje šalješ i sa njegovim likom. Ja sam to uzela i to je bilo tu tako pored mene, onda sam se jednom naljutila, da li sam ja nešto videla, neki intervju, nešto mi se nije svidjelo, ja sam tu sliku izgužvala i pocepala. Ali nije to bio raskid konačno. Znači, kačili ste se par puta, ali sada je sve okej. Okay, sad je konačno kraj. Pa doma, uvijek dobro. Kako kažem, kraj uvijek bude dobro, da li na ovakav ili onakav način. Pa kažem... da, pa u svoje sreći niko nije pobegao. Tako meni kažu, mislim, ja kad se mučim to ovi prenosim, šta mi drugari se kažu. Družimo se. Pominjala si ovo maslinovo ulje i tu klopić, pa mi nešto sad prošlo kroz glavu. I kokosovo koristim. I kokosovo. Je voliš da praviš ili naručuješ hranu? Pa ne naručujem. Ne naručujem skoro nikada, zato što kad sam već kod kuće, onda ću radije napraviti nešto sebi, zato što... Kada pauziraš od onih 9 do 12 sati vežbanja. E, da. Mislim, ne, ja se to nešto brzinski spremim, zato što ne volim ja te sad neke kao kompleksne obroke, jer uvek mislim... Ne znam da je to da li kaloričnije, nezdravije, volim čistu hranu. Kažeš ove salatice, to si nešto pomenuo. Da, ja jedem čisto, gledam da jedem čisto, osim kada sam u nekim svojim stanjima. Pa ja gledam da jedem čisto, operem ja taj paradajz. E, i to, da, operem ja i tanjer, da, i to. Ali, ne, gledam da to bude, ako jedem meso, da bude parče mesa. Ne pohovano parče mesa, nego parče mesa. Ako jedem krompir, to će biti ispečen krompir na pek papiru ili tako nešto, baš onako da što jednostavniji budu ti obroci, jer sam jako sklona gojenju i to me strašno nervira. Baš se vidi. Baš. Pa vidi, vidi se, si sad jako možda fin. Možda na slici od pre 15 godina. Pre 15 godina, definitivno. Ja sam imala jako mnogo kila kao dete. Šta znači jako mnogo? 85. Da, mislim, da. I onda sam u jednom momentu odlučila, sad ću da smršam i sad ću 75. Se... Da. I ja sam smršala 35 kila tada. Za Titanikov. Sad ne znamo zašto Titanik potošlo. Da. O, da. Dobro. Pa ništa, odlučila sam negde u srednjoj školi da ću da sve to promenim. U stvari, kako sam odlučila, išla sam na neko takmičenje i sad tamo je trebalo da sretnem svoju rodbinu koju nisam videla
godinama. I idem sa mamom da kupim pantalone neke, kao da to sve lepo izgleda. Ove, i ulazim u prodavnicu, probam M veličinu, ne mogu da stanem u M. U L ne mogu u L, XL ne mogu u XL, 2XL ne mogu u 2XL i mama mi kaže da znaš šta Mina, sada jedino, vredi jedino da idem u prodavnicu za debele. I mene to stvarno... totalno destabilisalo. To je mama ti je izvršila harakiri direktno i upucala da. I onda ništa. Ja sam od tog momenta, pa narednih godinu, godinu i po dana bila na svom načinu ishrane. Nisam mogla. Jednostavno sad sam shvatila rez, kraj, dosta. I potpuno promenila lični opis u tom trenutku. Ja sam onako bila jedno dete koje, eto, bila bucmasto, blago rečeno, nosila sam fiksnu protezu, bila sam smeđa, drugu boju kose sam imala i tako. I onda sam fakultet upisala potpuno drugačije. Toliko da me mnogi nisu ni prepoznavali. Ovi, povratak Mine. Povratak, da, dolazak u stvari, da. Ovi, pošto sam, od kad znam za sebe, voljela da jedem i tako se ono, sklona gojenju. I onda sam zbog toga, verovatno, ja sada dosta opterećena. I nervira me što se stvarno, ja okrećem hrani kada imam neke svoje ove, slomove i nisu baš najređa stvar na svetu, jer sam ja jako emotivna osoba u stvari, ove, pre svega se uvijek smijem, ali dotaknu me stvari i onda, ove, i onda ja idem po sladoled. Po sladoled? To mi je omiljeno. Sad, i sada postoji taj sladoled? Ili... Juče je postojao. Juče? Da. Znači, jednu stvar si morala da ostaviš, tako? Ja. Sve ostalo mogu da sklone, ali ovo mi mora ostati kako se nerviram. Ponekad, retko, retko, ne, danas sam napravila, ja danas nisam jela ništa. Ja sam danas napravila rez zbog jučerašnjih, dok je jučerašnjih. Juče si jela ovo i onda danas kao danas ništa, danas sam popila kafu. Evo koliko sad, 6-7 sati, 8. Šta ako bude pa? Neće, ne, navik. Navikla sam ja na to. Opušteno, da. Tako? Ekstra, ajde da. Malo za kraj. Balans, kad... ja sam vaga. Šta si? Vaga, pa onda balansiram. Ali ja to ne znam šta... Ej, vaga, pa ništa, dobro, vaga, balans, eto. Da, ovaj... misliš kao klasična juče vaga ne jedem i ništa, usputio danas... u ovom. Juče jedem kao svinja, a danas ne jedem ništa, eto tako. Balansiram. Da, mislim, ja bih rekao sad, ali ti si rekla da se čuvaš i držiš, ali ne vidi se ništa tako. Lepo, da... hvala. Družimo se. Aj, za kraj da nam kažeš, rekla si, pomenula si neko letovanje i voliš leto. Da. Biće ovog leta letovanje. Biće ovog leta letovanje. Pa, ono što znam je da bez mora ja ne mogu da živim. To mi je stvarno neophodno da se resetujem, da operem sve od prošle godine, da uzmem neku novu svoju energiju, da se vratim sebi, zato što se razne neke energije tu nakupe ovaj, tokom godine. Ja godinu inače računam od juna do juna, to mi je zato što iz škole nikad nisam izašla jer i sad radim u školi, a, ovaj, tako da kad kažem godina, imamo, evo sad se završava. Imamo standardno, imamo srpsko, imamo kinesko, imamo minimum godinu. Da, pa to mi je verovatno ostalo zbog škole, jer ja sam ceo život, od kad znam za sebe, ja sam u nekoj školi, onda eto, godina se završava krajem juna. Tako da, ovih, da bih ostavila prethodnu godinu koja je puna svega ovih, i za sebe na pravi način i da mi se slegnu malo utisci ovih, i da skupim novu energiju za sledeću koju očekujem senzaciju. Ovih, treba mi more. Tako da ću negde svakako otići. Uglavnom u ovom trenutku godine, ovako krajem juna, ja već uveliko znam gde ću ići, gde ću sve ići. Ovaj put ne znam, nemam pojma. Znam samo da moram da odem, nemam pojma. Negde ću, volim Dalmaciju jako. Čuo sam da je tamo lepo more. Imaju divno more, stvarno. Volim da odem u Grčku, ali volim mirnija mesta zbog toga što nisam u potrazi za žurkama, dovoljno imam haosa u životu stalno, ja sam dovoljno stvarno... Dovoljno sam sama sebi žurka. Da, to je dobra definicija, da. Koje ti je mesto od mora, ono... Primošten. Primošten u Dalmaciji. Tamo... Na Palma? Palmu ne doživljavam kao more. Na Palmi sam živela. Da, to je drugo i ne doživljavam kao sad neko letovalište gde bih ja pronašla taj neki mir, onako da operam svoje misli, da, ono, da izađem preporođena iz te vode. Ne, to mi je potpuno drugačije. Tamo sam imala najnormalniji život. Gradski, Palma de Mallorca je grad.
sama Majorka, ostrvo, ima razne gradiće koji su lepi, koji su letovališta, ali ništa me nije baš dovoljno zadovoljilo u tom smislu. Prelepa je Palma, rado bih se vratila uvek ovako kao turista. Ja obožavam da putujem generalno, nisam živala samo, ja sam i u Irskoj živala godinu dana. I volim da ostanem duže na nekom mestu, da upoznam to neko mesto. Da si ti ne putuš, ti se preseliš. Ja se preselim, da. Sad, doduše, što više godine odmiču, to mi je teža ideja o stvarno preseljenju nekom, jer puštam korenje ovde i vezujem se za ljude, za situacije, imam neke, evo, nove poduhvate, ideje koje ne bih tek tako napustila i morala bih, dobro, imam dosta toga sada već da izgubim ako negde odem. Će biti neki koncert, nešto skoro? Pa, bit će, ali ne znam koliko sad još uvek smem da govorim o tome. Planira se nešto veliko i lepo za avgust. Znači skoro. I ostaće avgust. A dobro, kod vas je to drugačije, nije kao kod muzičara. Nika kažu avgust, bude avgust za dve godine. Vama i event, da. Mora da se desi. To je, deluje mi kao jedan jako lep događaj i evo ja sam već počela da se spremam za to, tako da kad dođe do tog trenutka, bit će najav. Hoćeš posle tog avgusta dolaziti opet kod nas da se opet malo ispričamo, da nam opišeš kako je bilo. Pa, kad god me pozovete, ja stvarno uživam ovdje, evo, baš sam se lepo zabavila, čak i ovako gladna. Ne vidi se. Meni je drago što si ti bila naš gost, fino smo se ispričali i smijeli smo se lijepo. Hvala i meni je drago. Naravno da su ljudi pored nas uživali. Tako da, što da kažem ljudi, ovo je Mina, a mi idimo se i družimo se drugom prilikom. Ćao! Družimo se.